pićem. Kako bude palo, bit će kriče. Jel ovo putno dola? Ja, izgleda da su. Da, ima gore. Stanujem ovde. Evo bilo je parti zemljotresa. Opasno je, moj je krevet 3 metra od dimnjaka gdje spavam ja i djeca i žena. Mene je strah, ne mogu noći javati tu, ne mogu. Ako se još ponovi koji zemljotres, sigurno će se srušiti. Pozivamo odgovorne ljude da dođu, da pogledaju, da vidi šta se može riješiti. Ovo je da spada stavno.